doznali smo da se dešavaju neke neprirodne stvari, da je zavladala među njima nervoza i da ima svađa i na nacionalnom smislu i ko se god suprotstavlja izvršavanju i neizvršavanju naređenja ili kritikuje trenutnu situaciju, biva na tapetu, održavaju se sastanci hitni, takvi ljudi se žigošu i tako dalje i tako dalje. Tako da sam tu informaciju tog dana saopštio javnosti bosansko-hercegovačkoj i svjetskoj.